Večeras su u Eliti organizuje još jedna spektakularna žurka kao što su takmičari, ali i ljubitelji reality programa navikli. Ovo veče će biti posebno s obzirom da na imanju Šimanovcima stiže popularna pevačica Aleksandra Tadić. Ona svojim repertoarom, glasovnim sposobnostima, ali i atraktivnim izgledom ostavlja bez dana, a za njene nastupe se uvek traži karta više. Aleksandra se proslavila u takmičenju Zvezde Granta pre par godina u kojem je stigla do samog finala. Snimila je nekoliko popularnih pesama koje na YouTube broje milionske preglede. Pored nje, po običaju učesnik elite, zabavljaće i popularni DJ Neba.